narednim minutima pričamo o festivalu Tolkienove fantazije. Sa nama su Bilja Mihajlović, predsjednik Udruženja ljubitelja fantastike Even Star, i Ljubica Dolašević, glavni organizator festivala. Dobar dan. Dobar dan. Kako se rodila ideja za ovaj festival? Koga ću da pitam? Svejedno. Pa u principu rodila se tako što smo mi htjela da, ne znam, posjetimo neki srednjovekovni festival, nešto što bi eventualno imalo veze sa Tolkienom. Međutim, toga nije bilo i onda u želji da prosto organizujemo tako nešto, ja sam se obratila Ljubici tada, zato što ona je organizovala u Beogradu par srednjovekovnih večeri, koje su se meni vrlo svidjele. I onda je tako krenula ta... I onda je krenula cijela ta priča da bismo mogli nešto zajedno da organizujemo ovdje u Beogradu. Ove godine se ne održava prvi, je li tako? Nego? Evo, mogu ja. Naravno. Ove godine je treći. Zapravo sve je krenulo kao ideja da se, već je to Bilja spomenula, odradi nešto malo drugačije i da se takvi sadržaj kulturno-umjetnički približe našim ljudima, a to se inače nije do sada dešavalo ovdje, nažalost. Ima sličnih festivala, ali nešto ovako se ne radi kod nas. Iskreno se nadamo da će što pre postati praksa. Tako da mi nismo prvo ciljale ka nečemu velikom, jer mi smo tada bile studentkinje, željele smo da ljudi dožive ovako nešto na drugačiji način, a ne samo kroz filmove Petera Jacksona. I prvo smo napravili samo veče, čisto da vidimo da li je publika zainteresovana za tako nešto. I pokazalo se. Da su ljudi prihvatili to. Ja verujem da su željni toga zapravo. Tako da je prošle godine bio prvi dvodnevni festival i ove godine će isto biti dvodnevni, a za sljedeću godinu ćemo vidjeti. Kako je koncipiran? Pa kao programsko veče. Znači da gosti mogu da vide dosta toga, da mogu i da učestvuju, ne samo da ovaj gledaju. Otkrite nam šta ćemo moći da vidimo. Pa ovako, ove godine planiramo, Beli Orlovi će biti kao gosti, imamo klub Strelce za crličarenje, tako da će moći da se oprobaju u gađanju lukom. Cosplay, to bi možda Ljubica mogla malo više da kaže o tome, to je novina ove godine. O čemu se tu radi? To je najzanimljivija možda stvar sad. Jeste, to je totalna novina. To je zapravo takmičenje u izradi kostima. I zato što su prošle godine imali smo veliko interesovanje i ljudi su voljni da učestvuju u oživljavanju u svetu Tolkienove fantazije i da dođu kostimirani. Eto, mi smo im pružili priliku, a preto mogu da se takmiče i da osvoje vredne nagrade. A inače, mi imamo, to nije jedino takmičenje koje mi imamo. Još zanimljivo je takmičenje u... Sve nam otkrite. U ispijanju piva. Da, imamo takmičenje. To je rat između, tradicionalno takmičenje između patuljaka i vilenjaka. To će malo stariji gosti moći da se takmiče ko će brže da popije pivo. A za neke mlađe naraštaje, recimo imamo izazov u zagonetkama, deca će moći da se rastrče, dobro, moraju prvo da znaju da čitaju, znači ipak malo starija deca, da se rastrče svuda po prostoru gdje ćemo praviti festival i da ko pre reši zagonetku dobit će interesantne nagrade. To nam je jedno. Da, imamo ove igre. To je isto novina ove godine. Da, jeste. Ubacit ćemo dosta igara. Prošle godine smo imali šah, ali šah gospodar prstenova, znači sa tim figuricama. Ove godine ubacimo i riziko. Imat ćemo karte, koje su znači karte, hobbit strateške karte. Biće pravila postavljeno, naravno. A riziko nije standardni riziko. Znači sve je isključivo vezano za srednju zemlju. Osvaja se srednja zemlja. Isto imamo i nešto slično kao što je Ne ljuti se čoveče, ali je vezano za pobjeda. I to će oba dana trajati takmičenja, a drugog dana će se birati pobednik. Ultimativni pobednik društvenih igara. Ali glavne stvari, sada nismo rekli, to je u septembru, je li tako? Kada? To je trenutno nešto na čemu radimo. Znamo za sada da je septembar, u pregovorima smo za prostor... Ja sam čula nešto početak septembra. Početak septembra, mi se nadamo da će to biti 7. i 8. ali ne možemo da tvrdimo zasigurno, zato što, kao što sam rekla, imamo potencijalnih više prostora, treba da se odlučimo koji je najbolji. Ja sam čula isto i koji su, ali ćete mi reći. Pa evo, u igri je trenutno Kalemegdan. Prošle godine je to bilo predivno Kapetan Mišljeno zdanje. Jako nam je žao što se ove godine renovira, jer on baš dočarava taj duh na pravi način, ali Kalemegdan
šta reći. Da. Tako da se iskreno nadamo. To je jedna opcija, da. Druga? Druga opcija je, to ćemo tek vidjeti, da bude u SKC-u. Šta biste vi pre? I šta mislite, prosto, šta bi bolje dočaralo? Po meni, kao u Megdan. U principu mi smo uvek gledali da to bude otvoren prostor, zato što nekako može lepše da se uredi. Prosto za samo takvo dešavanje otvoren prostor nekako lepše dočarava samo tu atmosferu. Da, ono što, zbog čega ja najviše bih volila da budem na Kalemegdanu jeste što ćemo imati interaktivnu predstavu sa publikom. To nam recite. To će biti predstava Hobbit sa svih 13 patuljaka i Bilbom. I radit ćemo tako da, kao što sam rekla, da bude interaktivna, da publika može da učestvuje u njoj i neće biti smeštena samo na bini, nego će se dešavati svuda po čitavom prostoru. I to je nešto što nam Kalemegdan omogućava baš, a SKC već ne. A muzički deo? Da, muzički deo da može ovako, što se tiče muzičkog dela, imamo band, znači, koji sprema pesme, bit će pesama iz filma Gospodar prstenova, iz Hobita, ali ne samo to, bit će i pesma koje je Tolkien pisao, za koje smo radili aranžmane. I neke pesme koje se prosto uklapaju celo tu tematiku, tako da ima, mislim, preko 20 pesama koje će biti na festivalu. Prošle godine, koliko je posetilaca bilo? Da li možete nekako da napravite neki profil? Ja mislim da je oko 600 otprilike. Recimo da mi ne možemo tačno da znamo koliko je posetilaca bilo, zato što prvog dana je večer slobodan je bio ulaz i sve se dešavalo za vreme noći muzeja, tako da je tada zaista jako veliki odziv bio. Praktično su svi svratili. Eto, malo slušali smo muziku, uživali smo. Mi svaki godin imamo izlagače isto. Znači, ljudi koji se bave izradom rukotvorina i uglavnom tematika treba da i njihovih radova, epska fantastika, ne samo Tolkien. I eto, to prvo veče je bilo tako, tako da su svi mnogi posetioci Noć muzeja su svratili i do nas, uživali u muzici, atmosferi, popili koje piće, uživali u izložbi. A što se tiče druge večeri, da, tada je bilo recimo... To je baš bilo programsko večer. Programsko večer, recimo, to je bilo oko 700 posetilaca. A ove godine će zasigurno biti mnogo više. Dobro zabavu, to nam je najbitnije i želimo zapravo da približimo taj sadržaj i mlađim naraštajima, da roditelji shvate da ovo nije nešto što je, ili generalno svi ljudi trebaju da shvate da ovo nije nešto što je usko vezano za ljubitelje epske fantastike ili ljubitelje srednjeg veka. Ovo je zaista jako bogat kulturno-umetnički program i mislim da treba da ih bude što više, grad treba što više ovakvih projekata da podržava, ne samo grad, nego inače i ostale institucije. I ovdje možete, ako imate 3 godine i ako imate 103 godine, da vidite nešto što će vam biti zanimljivo. Bilo da su to mačevaoci, bili da su to balerine koje će također učestvovati. Za sve generaciju. Stvarno je za svakoga zanimljivo. Moji roditelji jedva čekaju, na primjer. To su to drugačiji sadržaj, su pitanje. Nešto što se ne viđe često, malo se izlazi iz ovih okvira, neke standardizacije i mislim da donekle mi svi to volimo. To je vraćanje nekim starim vrednostima i treba pogledati. Hvala puno na gostovanje. Hvala vam.